Anita Popović sa vama. Kako mogu da vam pomognem? Jao, ja sam mislila ovo je prelep posao. Oj, vesela veselica. Nemoj da gaziš u budaku da sam čistila. Opet ću morat da očistim. Nemoj mi gazit po ovome, sad sam to očistila. Evo, čistim naš cijeli dan. Ajmo nešto drugo. Je li ovo realno? Ni u jednom segmentu me danas očišćenje nije zaobišlo. Zdravo, malci genijalci! Zdravo! Ja ću samo kratko da kažem, ja osjećam ljubav.